Temza, kao što možete da vidite. Brodovi plove, turista ima koliko hoćete. Kafića ima, ljudi uživaju. Evo vidite tamo ono svetlo, evo sada ću vam malo približiti i da vam pokažem, to je jedan brod na kome se dobro jede i dobro pije i dobra zabava ima. Muzika, diskoteke, taj brod uvek stoji tu, evo pored njega je još jedan brod. Evo vidite, tu sam bila sa svojom firmom, imali smo svečani ručak i evo da vidite dalje kako izgleda. Ova lepota Londona i ne, svuda sam bila i putovala, ali nigde nisam videla lepši grad od Londona. Ovo je stvarno da čovek uživa, da bude srećan što ovde živi, da odmori svoje oči. Ovo je jedan prelepi most, a ovo tamo što vidite u produžetku, to je St. Paul Cathedral ili Sveti Petar katedrala, ogromna je i prelepa je ovde. Ovo je drugi most koji vidite ovde, to je za pešake koji ide preko Temze takođe, a i nalazi se drugi most iza njega gde idu vozovi. Kao što vidite u produžetku ovo gore, ovo plavo i crveno gore, tu su sve dizalice, kranovi, jer se non stop nešto radi i gradi. Evo sada ću to još da vam pokažem. Evo ovde, pogledajte. Evo. Znači non stop nešto se gradi i radi. Ovo je jedan prelepi pub. Kao što vidite. Evo još jedna Temza. Da vam pokažem to. Prelepo je, stvarno, nemam reći. Znači, grad. I toplo je, evo, večeras. Ovde stoje na ulici, vidite, postavili su ovo metalne ove barikade, da može samo pešno da se prođe, ali da ne može na pešake da idu kombi i tako. Zašto da? Znači, ljudi da ne bude kao ono u Njujorku što se desilo i u Londonu više puta. A vidite ovaj prelep i ovdje zna. Evo još jednom da vidite St. Paul Cathedral. I ovaj most je osvetljen. Sa druge strane, kada bi ga gledali, videli bi koliko, vidite kako je on lepo urađen. Znači ovdje ne postoji nešto da je loše. E sada kada bi ja prešla sa druge strane mosta, on je skroz ceo osvetljen. Međutim, ja sam sada na mostu i to ne mogu da vam pokažem drugi put. Evo ga tamo mesec koji je veliki jako. Svetlo u principu mnogo, što obožavam. Najviše mrzim kada je grad u mraku. Mislim, to mi se ovo što ne sviđa, ali ovde uvek ima. Mnogo ljudi voze bicikle. Kao što vidite, evo ovde su parkirane. I evo ga ovde jedan znak, City of London. I sada idem da vam pokažem nešto interesantno. Znači, ovo je jedan pub na uglu, pored Temze. Vidite, ova zgrada koja se pravi. I tako, sve je stvarno predivno, prelepo. Evo reči, evo vidite. Ali, čekajte da vam pokažem ovu zgradu, vidite dakle. Međutim, kao što vidite, ovde ovu kućicu malu i tu je telefon gde možete da razgovarate, da nekog pozovete, jel? Međutim, ako ne želite nikog da zovete, možete ubaciti novac da zovete, ovdje možete da podignete novac. Tako da,
ima svega i svačega. I da vam kažem nešto još, London je već ukrašen za Božić, znači za Novu godinu, za njihov Božić, za Christmas, sve je već spremno. I evo malo da se ja slikam, ne znam kako izgleda, ali da se malo slikam ispred ove zgrade. Nadam se da se ja to lijepo vidim. Eto to. I tako, htjela sam malo da vam pokažem tu lepotu grada. Jer, eto, prosto zašto ne bih podelila sa vama nešto lepo kada imam šta da vam pokažem.